Moram da pričam s tobom. Čemu imaš da pričaš? Ne mogu ovde, šta ako najče tvoj otac? Neće neće, aj sakri se dole, evo dolazi. Ti kao da se mene bojiš. Ja tebe da se bojim. Ne znam, tako me zvučiš. Vidi, prvi put sam te kurala, drugi put sam te polila vrelom kafom, treći put ćeš nadrljati, ja znaš. Znam. Evo, stigli smo. Vidi, to je da žućim čarac. Ajde, doći. Znaš da plivaš? Znam da plivam. Odlično, ja ne znam. Stvarno ne znaš? Ne znam kad ti kažem. Bila je lepo. Ne samo to. Ovdje imaš i gde da me gurneš i čime da me poliješ. Kako da misliš? Pa ako se ne budem pristina ponašao, samo me gurneš i ovdje je otisno za uvek. Ti stvarno ne znaš da plivaš? Pa ne znam. Ti si rođena ovdje, a ja sam u Varši. Tamo se teško moglo naći mjesto za plivanje. Ali tamo ima svačeg drugog. Pa ima. Sećam se nekih lepih dana u mojoj Varši. Znači, to kad bi bio neki praznik, svaka ulica bi se pretvarala u vašar. I to sve u jednom danu? Sve u jednom danu. A naša kuća je bila u središtu, tako da smo mogli svugdje da stignemo. I šta si još radio? Svašta. Vidiš, ali čovjek baš da shvati kako mu je malo dosta da bude sretan. Naroče to ako zna ono što traži. Tebe zanimaju čargari? Što da ne? Biće iče, biće piča, puno muzike. A kad bi ti išao? U petak. Petak? Ne mogu. Zašto ne možeš? Rekla sam ti da ne mogu da idem. A ja ću da dođem po tebe, čuješ? Pa ne možeš da dođeš, ne mogu da idem. Hoću makar samo da te vidim. Ako je tako, onda dođi sutra, dođi preko, dođi svaki dan. Svaki dan? Da.